你吧。Zapazio sam ja tebe još kad si došla kod nas u preduzeće. Eto, nikako da malo popričamo. Šta vam je? Šta ti meni šta vam je? Avataš se sa šoferima na radno mesto. Kakvim šoferima? Znaš ti dobro. Navlačiš mi policiju. A ja sam bio strašno cool i nisam padao na fore. Da li je tako bilo hladno i mornarima sa aurore? Mada si bila lepša od Neve i raskošnija od Jermitaža. Ne bi te čekao. Vaše visočanstvo i gospodo, Nemci su pristali na sve uslove koje smo mi bili postavili za potpisivanje Trojanog pakta. To su ona pitanja koje smo general Pešić i ja utanačili posle posljednjeg zasedanja ovoga savjeta, kao pitanja koje treba izneti pred nemačku vladu. Prvo, poštovanje punog suvereniteta Jugoslavije. Drugo... Kako je pamćenje? Zahtev za... Loše, Bogan. Evo, ne mogu se sjetiti tko ste. Veliš, ako čovjek hoće da živi u miru, treba samo da pazi da ga pamćenje ostavi, a zdravlje ne izda. Je li? Ja. Pogodi. I ovo je, kažeš, sve tvoje. E, ne dosi, ja. Da poguramo! Gdje da ti dođe tamo, znaš? Lijepo izgledaš, posebno večeras. Gospodin Joe skriva svog imenja kao Itka Joe. Ali budite vitezi do kraja. Recite mi, ko je otac deteta koje Mirjana nosi? Ja sam vam prišao kao prijatelj iz starih dobrih vremena. Dragi baroni, za jedan sat ili predstavljaju. Više nema zajebavanja. Preduzete su mere da se dovedu novi radnici. Štrajk, bre, Harry. Samo gubimo vreme. Iza štrajkača stoje komunisti. Jel hoćete da nam iz dana u dan propadaju milioni? Bože, sačuvaj, šta ti pada na pamet? Pa šta ti, Mišiću, predlažeš? Da ih prevezemo žedne preko vode. Imam predlog. Dobro, samo pazi da ne zadocimo tamo. Obećat ćemo im taj procenat. Druže, načelniče, nije glava u pitanju, nego dupe. Kako ne, nije ništa? To je neka opasna međunarodna banda. To su pederi! Slušaj, Boki. Policajac mora sve da izdrži. Ti zadatak moraš da izvršiš. Snađi se kako znaš. I nemoj više da me zivkaš bez veze. Ko je to bio? Neki peder. Da liči na ikonostas ko u seoskoj crkvi. Ako bi te slikali ovako sa tom bradom, mogao bi lijepo da zamijeniš Hrista na tom ikonostasu. Htjeli bismo revoluciju, nemamo radništva. Oslonimo se na seljaka, a on nas izda. Pa prijeđe na onu stranu. Čeka da nas snijeg zatvori u bajovim za municiju. Ne možemo da čekamo za 24 časa, ima sve da krene, inače ja sudim, jasno? Jasno. Šta je bilo, bilo je. Hoću samo ugalj. Što više uglja. Duplirati proizvodnju. Ako trebamo, bili se ćemo nove radnike.
Šta mogu, znam. Zalomile su ti se dve revolucije. Ruska i naša. Nije važno. Ti si Viktor Toniski? Da. Ili još bolje, Kent? Ne razumem. Hoćeš ti da nam kažeš da je radio stanici ili da je mi potražimo? Druže, to mora da je neki nesporazum. Za tebe bi bilo bolje da nam sve kažeš. Šta da kažem? Protiv tebe postoje dokazi da sarađuješ sa neprijateljem. Imamo nalog. Uvijek ti je taka živina, sve zaboravlja. Ne znam kakvi bol da ima, uvijek će da ga odboluje i da zaboravi. I produži da živi, ko da ga i nije za deset. Bože moj, zemlja se raspada. Turci nadiru. Da nas nije Bog zaboravio. Ili da mi nismo zaboravili Boga. I šta na Kosovu treba da se brani? Kad bi ti znala koliko je blizu mrak, iz koga mislimo da smo pobegli. Gradimo Dečane. Studenicu, Gračanicu, Žiču. Gradimo Sopoćane i Mileševu. Gradimo Peć. A šape i kanđe donjega sveta pružaju se za nama da nas vrate u mrak i gmizavce. Ja sam te pitala o Kosovu. Pa ja ti sve vreme o Kosovu i govorim. Moramo da pokažemo prvo sebi, a onda i Turcima i celom svetu i Bogu koliku cenu ono za nas ima. Pa će toliku imati cenu i za njih. A ono nema druge cene osim najskuplje. A smeli da ima?